Imali neko prigovor na već ranije utvrđeni broj bodova? Ja. Izvolite, druže Krkiću, o čemu se radi? O mućkama. O kakvim mućkama budite jasni, druže Krkiću? Šta se tu namešta, mislim? Bodovi. Kakvi bodovi? Lažni. Kome? Zna se kome. Raznim rukovodećim ljudima. Konkretno, druže Krkiću, ne može se više tako govoriti. Neki ljudi, razni ljudi, neki rukovodioci. Svako ovde od nas ima svoje ime i svoje prezime, tako da? Mislim, stvarno dosta je bilo više tih paušalnih ocjena. Konkretno, kažite prstom. Molim vas, kome se ovde od nas nameštaju lažni bodovi? Nemojte tako. Molim, konkretno. Ciganović. Ciganović? Meni? Šta se namešta meni, molim se? 40 bodova na fiktivnu ženu koje nema. Nema žena. Kako nema? Ima, ko zna gde. Šta se vas tiče, gde je moja žena? To je moja privatna stvar. Grešite, druže Ciganoviću. Ništa nije više privatno, sve je javno, je li tako, drugovi? Tako je, koleginice, ima sve da se izvrne na postavu. Gde vam je žena? Konkretno. Konkretno? Jest, onako precizno. Na Marsu. Na Marsu? Na Marsu. E pa ako je na Marsu, onih 40 bodova ima da vam se odfikali. Da niste vi, kolega, pred kraj karijere nešto malo šenuli? Bilo bi pravo čudo da nisam. Kolege, molim vas, dajte malo više dostojanstva. Kome sve nije zaobišao na rang listi, od mog šefa do komercijalnog direktora? Drug Alimpić doveo sa sela polumrtvu babu. I na nju dobio 20 bodova. Drug Kostić se fiktivno razveo, kuću ostavio ženi, drug Rajković svome ocu, jedan stan sinu. Sve sam ja to puštao i ćutao. I sad ste se za mene zakačili. Od nekud mora da se krene u raščišćavanju, je li tako, drugo? Ja sam utvrdio da vi više ne živite sa ženom. A pomoću kojih to vračbina, Moniću? Pa video sam kako ste jeli onu čorbu na proslavi. Samo samci onako kidišu na čorbu. Kad se dočepaju lonca, ne možeš im kutlač uzeti iz ruke. Nemojte tako, druže Krkiću. Moju čorbu jedu i oženjeni ljudi. Naprimjer, drug Majković je pojeo 4 tanjira. Iako žive u relativno stabilnom braku. Što se toga tiče, i njegov brak je kod mene pod znakom pitanja. Jeste, tačno. Da, molim. To je druga stvar. Ali sad me zanima Ciganović.